I rekavši ovo, Isus iziđe s učenicima svojim preko potoka Kedrona, gde beše vrt, u koji uđe on i učenici njegovi. A Juda izdajnik njegov znadaše mesto, jer se Isus često okupljaše onde s učenicima svojim. Onda Juda uze četu od glavara svešteničkih i fariseja momke i dođe onamo s fenjerima i sa svećama i s oružjem. A Isus, znajući sve što će biti od njega, iziđe i reče im: Koga tražite? Odgovoriše mu: Isusa Nazarećanina. Isus im reče: Ja sam. A s njima stajaše i Juda koji ga izdavaše. A kad im reče: Ja sam, izmakoše se natrag i popadaše na zemlju. Onda ih opet zapita Isus: Koga tražite? A oni rekoše: Isusa Nazarećanina. Isus im odgovori: Kazah vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, ostavite ove nek idu. Da se izvrši reč što reče: Ne izgubih ni jednog od onih koji si mi dao. A Simon Petar imaše nož, pa ga izvadi i udari slugu poglavara svešteničkoga i odseče mu desno uho. A sluzi beše ime Malho. Onda reče Isus Petru: Zadeni nož u nožnici, čašu koju mi dade Otac, zar da je ne pijem? A četa i vojvoda i momci jevrejski uhvatiše Isusa i svezaše ga. I odvedoše ga najpre Ani, jer beše tast Kajafi, koji beše poglavar sveštenički one godine. A Kajafa beše onaj što dade savet judejcima da je bolje da umre jedan čovek nego narod da propadne. Za Isusom pak iđeše Simon Petar i drugi učenik, a učenik onaj beše poznat kod poglavara svešteničkoga. I uđe s Isusom u dvor poglavara svešteničkoga. A Petar stajaše napolju kod vrata. Onda iziđe onaj učenik što beše poznat kod poglavara svešteničkoga i reče vratarnici, te uvede Petra. Onda reče sluškinja vratarnica Petru: Da nesi ti učenik onoga čoveka? On reče: Nisam. A slugi i momci behu naložili oganj i stajahu te se grejahu, jer beše zima. A i Petar stajaše s njim i grejaše se. Poglavar pak sveštenički zapita Isusa za učenike njegove i za njegovu nauku. Isus mu odgovori: Ja govorih javno svetu, ja svagda učih u zbornici i u crkvi, gde se svagda skupljaju judejci, i ništa tajno ne govorih. Što pitaš mene? Pitaj one koji su slušali šta sam im govorio. Evo ovi znadu šta sam ja govorio. A kad on ovo reče, jedan od momaka koji stajahu onde udari Isusa po obrazu i reče: Zar tako govoriš poglavaru svešteničkome? Isus mu odgovori: Ako zlo rekoh, dokaži da je zlo. Ako li dobro, zašto me biješ? I Ana posla ga svezana Kajafi poglavaru svešteničkome. A Simon Petar stajaše i griješe se. Onda mu rekoše: Da nisi i ti od učenika njegovih? A on se odreče i reče: Nisam. Reče jedan od slugu poglavara svešteničkoga, koji beše rođak onome što mu Petar odseče uho: Ne videh li ja tebe u vrtu s njim? Onda se Petar opet odreče i odmah petao zapjeva. A Isus se povedoše od Kajafe u sudnicu, ali beše jutro, i oni ne uđoše u sudnicu da se ne bi opoganili, nego da bi mogli jesti pashu. Onda Pilat iziđe k njima napolje i reče: Kakvu krivicu iznosite za ovoga čoveka? Odgovoriše mu i rekoše: Kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. A Pilat im reče: Uzmite ga vi i po zakonu svoju sudite mu. A Jevreji mu rekoše: Mi ne smemo nikoga pogubiti.
da se zbude reč Isusova koju reče kazujući kakvom će smrti umreti. Onda uđe Pilat opet u sudnicu i dozve Isusa i reče mu: ti si car judejski. Isus mu odgovori: govoriš li ti to sam od sebe ili ti drugi kazaše za mene? Pilat odgovori: zar sam ja Jevrejin? Rod tvoji glavari sveštenički predaše te meni. Šta si učinio? Isus odgovori: carstvo moje nije od ovoga sveta. Kad bi bilo od ovoga sveta carstvo moje, onda bi sluge moje branile da ne bi bio predan Jevrejima, ali carstvo moje nije odavde. Onda mu reče Pilat: dakle si ti car? Isus odgovori: ti govoriš da sam ja car. Ja sam zato rođen i zato dođoh na svet da svedočim istinu. I svaki koji od istine sluša glas moj. Reče mu Pilat: šta je istina? I ovo rekavši iziđe opet k Jevrejima i reče im: ja nikakve krivice ne nalazim na njemu. A u vas je običaj da vam jednoga pustim na Pashu. Hoćete li dakle da vam pustim cara judejskoga? Onda svi povikaše opet govoreći: ne ovoga, nego Varavu. A Varava beše hajduk.